Ćao, drugari! Sećate se da sam vam rekla da sam dobila prvi honor od YouTube-a i da ću sve te parice potrošiti na moje mačke. Tako da ću to moje obećanje danas ispuniti. Idem u pet spot. Šta ću kupiti? Iskreno, nemam pojma, vidit ću na licu mesta, da mi se najviše dopadne, ali se nadam da ću izabrati nešto lepo što će se njima dopasti i nadam se da će dugo koristiti. Tako da više ne žurimo, vidimo se ispred pet spota. Krećemo. Mačke! Odaja, mačke! Obožavam da shoppingujem kao većina žena, naravno. Ali ono što najviše volim da radim, to je da kupujem za moje mačke. Stigli smo i idemo unutra. Ajmo. Kad smo dolazili ovde, ozbiljno sam razmišljala šta da kupim. Ali ono što ću zaobići, to je negde hrana, poslastice i slično tome, nego više ću se bazirati možda na grebalicama ili na nekim stvarima gde će više uživati, provoditi vremena. Tako da idem da potražim takve neke stvari i da vidimo ko je najbolji izbor za nas. Ajmo da vidimo. Sada poslastica. Premedena je, ali premašuje budžet. Ova stvarčica je super, mačke odvaljuju za ovakvim. Imali smo je pre par godina, iz Mađarske sam donela, pošto da nije bilo kod nas. Ali evo, sad i kod nas. Profi tunel, ozbiljno je dobar. Moja ženica Marija, sećate se. Nemoj da se kriješ. Dobar dan. Zdravo. Zdravo. Što ovo je za tebe? Publikacije koje smo radili. Juj, sjaj. Ovo ti je na steroidima ovo. Vidite ovo čudo. Preslatko. Vidi. I ovde zagrebaju. Tako. Šta kažeš, prijatelj? Dobar ti nos. Jastiče. Mnogo slatka, mnogo lep dizajn. Sviđa mi se, mislim da će nam se ona lepo uklopiti. Ima ovde dosta prostora, tako da mogu neku jastuče da stavim i ovakva jedna grebalica, mislim da će mi super doći za mačiće. Teška je, ali to je super. Ja volim teške grebalice jer su stabilnije. Može će ipak biti ovo moj izbor za mačiće. Šta vi kažete? Mislim da neću pogrešiti. Ima dosta prostora. Super stvar! Jao, kao bombonica upakovana. Da. Obožavam da radim. Premedena je. Isto ima ovaj deo. Za ljuljanje, ja to obožavam. Stabilna je, široka je, ovo je baš za velike mačke. I teške. Mislim da sam odabrala. Mislim da je to ona od grebalica za mačiće, jer ću uskoro imati mačiće, tačnije čeka malo da porastu i mislim da će ovaj izbor moj biti najbolji za njih. Ajmo! Ta-da-da-da! Preslatka je. Jako mi se dopada. I dizajn, i boja, i sve. I mislim da će stvarno mačići uživati. Ovo je prava stvar za njih. Čekam da mi donesu kutiju od grebalice. Još malo i moja si. Obradovat će se mačići. Samo što su ni mali još. Moramo da čekamo po rasu, ali ja sam se spremila na vreme. Sad ću malo da šetamo, da vidimo što ima novo ovde.
zapravo da im uzmem ova. Ova 19.93. 15 koste, jo? Stigli smo kući, donela sam grebalicu, ali gledajte ovo malo stvorenje. E, zbog ovih malih stvorenja nabavili smo ovako jednu grebalicu, pa kad porastu, lijepo da grebamo nokte i da jačamo, je tako, muskulaturu? Moram da ga vratim majci, ali eto, žela sam i njega da vidite. Toliko od mene, nadam se da ste uživjeli, ja i tekako jesam u kupovini. Vidimo se u sljedećem vlogu, znate, like, subscribe, komentar, da se ne ponavljamo više. Ljubim vas i hvala što ste gledali. Ćao!